Jedno me jutro sudbina na reku bistru odvede. Vido devojče ubavo, ko bela vila zanosno. Vido devojče ubavo, ko bela vila zanosno. Crne nju kose padoše, nad brzu vodu planinsku. Se belo umiva, muči mi dušu očarsku. Majko le, stara planino, celu te, majko, ja projdo. Lepo vazduh. Od malena, ja od 5 godine sam počeo da idem stočar. Sa otami. I imao sam šanse i za školu, imao sam sve, ali nije imao uslove da se ja školujem. Morao sam da ostanem ovde. I sve sam čuvao stoku u to vreme. Sa to sam se bavil, drugo ništa ne sam imao. Nego to. I eto, doživio sam 82 godine. Znači, vazduh mi je prijao. A oni idu na grad, ali kaže, život nije dobar. Oboleli te, taj se plaka to, onaj se plaka ovo, vazduh. A ovo je lepo vazduh, fin. Samo da ne previše rad. Oni bega od tova. Oni od tova, a mi? Mi hrlimo u susret iskonskoj lepoti Stare planine, poslednjoj oazi netaknute prirode Balkana. Ali velika je Stara, razmišljali smo odakle bi valjalo početi. I odlučili da to bude oblast Visok kao njen najlepši deo, a narednih godina imaćemo uvek drugi plan kretanja kako bismo vam je pokazali celu. Jer Stara planina je nešto što ne propušta ni jedan ljubitelj prirodnih lepota. Kažu kako se lepote ne mogu upoređivati, i u pravu su, ali Staru i nemate sa čim uporediti. Njena jedinstvenost je odveć upečatljiva i ako do sada tamo niste bili, upravo ćete takav utisak poneti. Polazimo u petak popodne autoputem prema Nišu i dalje preko Pirota do sela Dojkinci, gde stižemo do 22:30. Podižemo šatore jer dom ovog leta neće raditi zbog renoviranja, a učesnici koji budu želeli sobu bit će im obezbeđena u domaćoj radinosti. Meštani su srdačni, gostoljubivi, a od skora i vrlo navikli na goste. A i ovdje smo se mi navikli starinski da spremamo. I kad ovako dođe kod nas neko i da spremimo, kaže ja što je lepo, je tako. A mislim u veliku količinu nismo spremali, a ovako 4-5 čoveka dočekamo. Selo Dojkinci leži u dolini istoimene reke. Sutradan u 9 časova polazimo ka njenom spektakularnom gornjem toku, odnosno Arbinju. Crvena i zelena, to su boje Stare. Ali korita njenih reka ne krase samo živopisni crveni peščari, već i neverovatno izvajani oblici. Tako da, kada se ovaj predeo vidi prvi put, jasno je da su Staroj planini vrhovi samo jedan od aduta, a rečne doline svakako nešto što ćete pamtiti kao njeno znamenje. Pešačeći Arbinjem, uzvodno uz Dojkinačku reku, dolazimo do vodopada Tri Kladenca i tu se razdvajamo na dva tabora.
one sa apetitom za visinama koji će nastaviti ka vrhovima Tri Čuke i one koji će takođe nastaviti, ali Arbinjem uz Dojkinačku reku. Prvima će biti potrebna spremnost i odlična fizička kondicija, a drugima želja za inspiracijom. Šta reći? U Dojkincima nas čeka zajednička večera i druženje. U nedelju napuštamo Dojkince i krećemo put Slavinje da vidimo čuveno Rosomačko grlo. Lamelarne litice ovog kanjona su već antologijski prizor zbog koga ovo selo ima sve više posetilaca. Potom odlazimo u Rsovce, selo poznato po Pećinskoj crkvi svetih apostola Petra i Pavla, na čijoj je tavanici ikona sa likom ćelavog Isusa. Takođe, tu je i ogromno stablo crnog bora, koje kao prirodna vrednost uživa i zakonsku zaštitu. Pored svega toga, ovuda teče i jedina reka na Staroj, čije korito nije od crvenih peščara. Visočica teče Krečnjačkom dolinom, koju kao takvu odlikuje naravno i prisustvo pećina. Pogodili ste. Vodimo vas ka klisuri Vladikine Ploče. Obzirom da se o ovom kanjonu ispredaju brojne legende koje vekovima podgrevaju maštu tragača za zlatom, ovo je jedan od najzagonetnijih delova Stare planine. Po jednoj od njih, ova klisura između sela Rsovci i Pakleštice dobila je ime po vladiki koji je jašući konja njenim obodom pod nerazjašnjenim okolnostima pao sa konja u klisuru i poginuo. Na oko 300 metara u unutrašnjosti istoimene pećine Vladikine Ploče je stena koja svojim oblikom neverovatno podseća na skulpturu nekog vlastelina ili vladike po kome su kanjon i sama pećina dobili ime. Najzad spuštamo se u Paklešticu na još jedan zajednički ručak kako bismo lepo složili utiske pre polaska za Beograd. Eto tako smo zamislili ovu akciju kojoj smo u kalendaru naših aktivnosti dali poseban značaj. Ni najmanje ne sumnjamo da ćete tokom akcije shvatiti zašto, a detaljno opisan sadržaj akcije možete naći na našem sajtu. Dobrodošli u Kaup. Neka slike isprati ova pesma. Sama je htela sudbina da me na reku povede, da vidim tajnu skrivanu što moje srce zavede. Se zavede.